な。Pogledni topiće, Drvojevići, malo uz cestu. Malo na brdo Pajića. Samo se slabo vidi od sunca. Da vidimo šta radi Tukac. On je zida prozor. To je najbolje rješenje. Nema promaje. Gore je on neđe u kući. Sve u svemu. Pusto. Nema niđe nikog. Dida! Gdje si? Šta radiš? Nema te. A, ti ovo za nas? Ja tebe snimam non stop. Čuje se i divan. Evo je karta. Ko ti? I Pican i Jovo. Opa, bato. Da. Ajde, vidit ćemo tu ekipu. Eto nas gore.